Evo, dobro, super, super, evo, krenuli smo novu sezonu, ponedjeljkom, sredom i petkom ponovo treninzi poslije praznika i radimo. Punom parom, da. To su individualni treninzi grupni. Da, evo, najbitnije stvari što se tiče samog kluba, formalno, dakle, grupni treninzi su krenuli 2015. godine, a što se tiče individualnih treninga, to sam godinu dana pre toga držao ovako, dakle, i napolju i tako dalje, a na ovoj lokaciji u Bulevaru Despota Stefana je od 2015. godine. Što se tiče samih učenika, to su razni ljudi, znači i majstori drugih boljačkih veština i ljudi koji su trenili druge borilačke veštine, a i ljudi koji su potpuno laici u vezi borilačke veština i generalno treniranja. Dolaze i sportisti razni, a i dolaze ljudi koji uopšte nisu ništa trenirali. Tako da sam program i trening je zamišljen tako da je prilagođen svima, od nekog osnovnog nivoa do nivoa da mogu da treniraju ljudi koji su već dugi niz godina u boračkim veštinama. Što se tiče, kažem, ninđucua, to je jedna drevna veština japanska, nastala je originalno u Kini, a onda je preneta u Japan. Ima neku tradiciju od preko 1000 godina, tako nešto. Dakle, izaćemo i sa preciznim podacima, ali za sada, dakle, što se tiče ninđucua, to je špijunska veština, jedna ratnička veština. Ninđe su bili i jedinice koje su išle uz vojsku i jedinice koje su samostalno obavljale neke zadatke. Dakle, radili su ono što niko drugi nije smeo, nije mogao ili nije hteo. Tako da, ukratko, specijalna vojna veština. Eto, to je ninđucu. Mi to koristimo, dakle, samo u dobre svrhe, da postanemo bolji ljudi, da jednostavno budemo mentalno i fizički fleksibilniji i da možemo se zaštitimo ako za to postoji potreba. Eto. Ninđutsu je mnogo više od toga, to je ratnička veština. E sad reći ta samoodbrana, to je malo onako neka kovanica, šta to uopšte znači. Dakle, najbolja odbrana je napad, dakle, preventivni napad, kako bih ja to rekao, ali nećemo naravno izazivati mi nikad sukob niti bilo šta, međutim, u trenutku kada se dešava napad na nas, mi ćemo da uradimo sve što je potrebno da se zaštitimo i da tu osobu koja je preko puta nas urazumimo i da je što manje povredimo. Mislim, mi možemo i da je neutrališemo ako je potrebno, ali gledamo da što manje štete napravimo. Jednostavno, ako nije potrebno, čak i da izbegnemo sukob. Dakle, kroz komunikaciju, kroz smirenost, kroz jednostavno ne ulaženje u dalji konflikt. Jer kad već uđemo u konflikt, onda je već kasno i onda moramo da uradimo neke puti stvari koje ne želimo da uradimo. Tako je, i neprimetno. Dakle, osnovni problem u marketingu ninđucu je to što se ne vidi šta smo radili. Dakle, veština je tako napravljena da je skrivena i ako drugi ljudi pored tebe vide šta si uradio, onda to baš i nisi dobro uradio. Tako da, to je veština. Naravno, tu postoje stroga pravila u vezi upisa, pravila Bođinkana, znači, mogu da se upišu samo ljudi koji su, jel, nemaju dosije, nemaju krivične prijave, nisu konfliktne osobe, pre svega su mentalno zdrave i fizički zdrave osobe i naravno ne konzumiraju droge i dakle, opijate i ne preteruju sa alkoholom. Što se tiče samog alkohola, tako, sve što postoji na sajtu, to i dalje se primenjuje, dakle, baš poštujemo ta pravila jer ne želimo da naši članovi budu dakle, neki ljudi koji će da izazivaju nevolje i da povređuju drugi ljudi i tako dalje, to nam uopšte nije cilj. Ovo, niti takva lica mogu da treniraju kod nas. Dakle, vrlo vodimo računa o bezbednosti i na samom treningu, naravno, a i van treninga. Tako je, tako je. Pa ninđucu je namenjen za zaštitu, dakle, porodice.
prijatelja i naravno države ako je potrebno. Tako da jedna ovako vrlo skrivena veština, vrlo efikasna, mogu reći i brutalna ako to se mora, jel? Ali mi gledamo da ne upotrebljamo silu koja nije nužna, znači samo ono što moramo, jel? Da, za decu, to se radi u posebnim terminima sa njima, sa decom, znači to je poseban program, naravno zbog ove veštine za decu mora drugačije da se radi, znači ne možemo da radimo isto kao sa odraslima, međutim jako je korisno za decu, dakle ta neka, što se tiče konkretno, znači razvojna motorika, dinamika, fleksibilnost i tako dalje, da deca se ne plaše, da jednostavno koriste tu energiju na pravi način i da neguju timski duh i da naravno neguju i svoju osobenost. Tako da meni je ninjutsu mnogo pomogao, ja sam u 15 godina krenuo da treniram, tako da to me onako razvilo i održalo na pravom putu. Tako da za decu definitivno imamo poseban trening i poseban pristup. Što se tiče odraslih, naravno, momci, žene, stariji, dakle muškarci, mlađi muškarci, a tako i naravno devojke su dobrodošle uvek. Tako da svi mogu treniraju i kao što sam rekao već ranije, to su padovi, kolutovi, stavovi, udarci, blokovi, poluge, bacanja, vitalne tačke, razne vrste fiksacija, dakle u parteru, konkretno, znači kad nekog oborimo, nećemo mu dozvoliti da on sad ustane i da nastavi borbu dalje, nego će on dole ostati fiksiran, ili ćemo ga fiksirati, ili ćemo se skloniti odatle, to je to. Pa, može biti privremeno ili trajno nesposobljen, može biti dakle fiksiran i vezan, zavisi od potrebe i zavisi od same situacije, dakle šta se desi, ali u suštini mi gledamo da što veću kontrolu imamo nad tim šta se dešava, znači nad situacijom, a kako ćemo imati kontrolu nad situacijom, pa pre svega imamo kontrolu nad sobom i nad onim što radimo. Tako da pribranost je tu jako važna u tim stresnim situacijama. Eto. Tako je. Pa pre svega dolaze kod mene ljudi koji dakle ili u početku dakle imaju neke strahove, nesigurnosti i tako dalje, ali oni kroz veštinu onda vide da mogu da ovladaju sobom, da mogu da ovladaju tehnikama, da mogu da utiču, dakle čak i da se nešto desi, oni ostaju smireni zato što mogu da utiču na samu situaciju šta se dešava, znači mogu da izbjegnu sukob, mogu, iako se desi sukob, oni mogu da ovladaju tom situacijom i da utiču na situaciju, a ne na, da situacija utiče na njih. Tako da, vrlo korisno, najbitnija stvar na što sam najviše ponosan je to što ljudi koji dođu kod mene postaju još bolji ljudi, znači nije bitno sad samo da postanemo bolji borci, nego da postanemo bolji ljudi, jer mi živimo najviše sa jednom osobom, najviše živimo sa sobom. Tako da, što tiče ninjutsu, jako korisno, mnogo dakle, oblasti kao što sam nabrojao, to su dakle, te udaračke tehnike, razne vrste poluga, bacanja, onda naravno vitalne tačke izučavamo, dakle anatomiju, kako rade zglobovi, kako utičemo na skelet, onda kod fiksacije isto kako se uključavamo dole u podlozi dakle, protivnika i tako dalje. Znači široka jedna veština, ima 9 škola Muđinka, znači 9 škola, 9 stilova, dakle duga tradicija i kao što sam rekao jedan kompaktan sistem, znači nije nešto što je nastalo juče pa sad to je smuti pa prospi tako dalje, nego jedno proizilazi iz drugog i jedno se slaže sa drugim. Znači onako kad naučimo tu osnovnu neku, dakle osnovne kretanja, osnovne stavove i osnovne tehnike, onda sve to naleže jedno na drugo dalje što učimo i tako. A tako je, što se tiče konkretno ovih koji su već, kako da kažem,
se onako probali u borilačkim veštinama i dostigli neke rezultate. To su nam kod nas i majstor tekvondoa, Dejan Banković, onda dakle, majstori drugih borilačkih veština, karate i tako dalje. Tu je i šampion u kickboksu Marko Sutara koji trenuje kod nas. Tu su i drugi, dakle, kažem, majstori, bili su i džudisti, ljudi koji treniraju aikido i tako dalje, tako da svi su dobrodošli da zajedno, dakle, radimo i da rastemo kroz veštinu. Dakle, sve veštine su dobre, znači ne postoji nešto šta je bolje jedno od drugoga, međutim, ninjutsu je ultimativna veština, znači ona počinje kad se sve drugo završava i kada ništa drugo ne može da završi posao, onda mi dođemo i završimo posao. Dakle, to je jedna veština koja možda bude jako mračna, nažalost, ali ako je potrebno. Tako da, naše tehnike ne postoje naše tehnike da bi one, ne znam, a da, one mogu da naškode, ali mi gledamo da ih koristimo na taj način da ne budemo, da ne idemo do kraja prosto sa tim tehnikama, ali ako je potrebno i kad moramo, dakle, postoje tehnike koje završavaju situaciju. Tako da, ako je opasna tehnika, ali vrlo pazimo, kažem, na treningu, vrlo pazimo i kada radimo tehnike i prvo pre svega moje poverenje mora da zasluži neko da bi dobio ove te tehnike, tako da, ukratko, ninjutsu bih preporučio svima koji žele da rade na sebi, mentalno i fizički, i koji žele da postaju bolji ljudi, a i borci. Dakle, da jednostavno mogu da u kritičnoj situaciji odbiju protivpravni napad od sebe, znači da jednostavno se zaštite. Imamo već više situacije koje se dešavaju kod nas koje svedoče tome da nažalost, postoje ljudi koji su zbunjeni, koji su zalutali, koji rade pogrešne stvari, tako da treba da budemo spremni u svakom slučaju, spremni na sve. Da. Od 8 uveče do pola 10 uveče, znači to su grupni termini, a imamo i posebne termine za decu, a što se tiče individualnih treninga za odrasle, oni su po dogovoru, znači kad radimo na jedan, onda se dogovaramo, možemo ujutru, možemo popodne, možemo kad god, znači zavisi kad sam ja slobodan, kad je taj neko koji hoće da trenira individualno slobodan, tako da eto, sad skoro je bilo polaganje naših članova, na svaka 3 mjeseca imamo polaganje za bacanje za 5Q, to je polaganje 6 mjeseci, zato što jednostavno bacanje su malo onako kompleksnije i tu se zahteva više uvežbati te tehnike. Tako da vrlo je zahvalno, kažem, i za napredovanje, ali pre svega uslov prisutnost na treningu, znači da bude redovan neko ko trenira, da bi ja to mogao da... Tako je, znači nema, mora iskreno se radi stvarno posvećeno i onako istrajno, da se voli to što se radi, da bi tu došlo do rezultata. A ninjutsu kao sama veština je, kako da kažem, vrlo bira svoje učenike. Znači čak ni ja ništa se tu toliko ne pitam koliko sam taj duh veštine nekako odabere ko će tu da ostane, ko ne, zato što prosto... ne mogu, svi su dobrodošli, ali ne ostanu svi dugo jednostavno. Prosto da, neko je manje uporan, neko je više uporan, neko više voli, neko manje. Znači svi su ljudi različiti, ali nekako veština pronađe svoje učenike i jednostavno tu se onako iskristališe situacije da najbolji opstanu i ostanu i da postanu i majstori i tako dalje. Evo sad već imamo Nikola Korbar trenira 2Q, Banković je položio za 5Q i naravno tu imamo Sutaru koji je sad položio 4Q, tako da polako, ali sigurno... Da, u Beogradu, da, u Beogradu. Da, on je u... Jesu, da. Pa evo, Banković je majstor tekvondova, takmičio se u tekvondu i onda kad je došao na ninjutsu video je da jednostavno je ovo nešto što završava situaciju, da prosto ne može ništa s tim nožnim udaricima toliko da se postigne kada ne, kad ne vidiš u šta udaraš, prosto ne vidiš gde sam. Tako da, eto, jedna ninja veština, dobrošli su svi, kao što sam rekao, ponedeljak, sreda, petak od 8 sati u bulevaru Despota Stefana 101. Imamo i seminare, jednomesečno će biti seminar, obično 15. u mesecu će biti seminar ninjutsu, a to je onako dodatno ono što ne radimo na treningu, pa da
obradimo na seminaru neke teme koje su onako šire. Seminar otprilike traje 4 do 5 sati, zato što ljudi ne mogu da izdrže više. A postoje u Džinkanu i dvodnevni seminari, evo sad u martu imamo Svenerika u Novom Sadu, tako da svi su dobrodošli da, da vide veštinu, da osete kako to radi. I mnogi ljudi kažu, e, hajde, ja samo to da pogledam. Ninjutsu ne možeš da vidiš, to možeš samo da osetiš i da doživiš, i kad vidiš kako zaista radi, onda odlučiš da treniraš. Tako da, svi su dobrodošli i eto, vidimo se na treningu. Imaš još tako pitanje možda? Naravno, svi su dobrošli da probaju, naravno, svi ljudi dobrog srca, znači nećemo prihvatiti na treningu da budu ljudi, dakle, konfliktne ličnosti, ljudi sa dosmije. Dakle, agresija nikad nije dobrodošla, znači, mogu svi da provere, dakle, kako to radi, naravno, ali bilo kakvu agresiju i bilo kakvu, dakle, negativnu energiju nećemo prihvatiti na treningu. Tako da, eto, moram da imam i poverenje u te ljude, najviše poverenje tu bitno, da oni to neće zloupotrebiti, da to neće, da, da prosto koriste zarad zadovoljavanja ličnih prohteva i neke izražavanje nadmoći i tako dalje. Eto. Naravno, naravno, vrlo je korisna žene jer kogod je neko jak ili grupan ili kako god, on i dalje ima vitalne tačke, dalje ima oči, dalje ima dakle, vrat, grkljan i tako dalje. Svi smo mi samo ljudi od krvi i mesa i najlepša stvar kad treniramo ninjutsu, shvatimo koliko smo ranjivi i onda nam ne pada na pamet da ulazimo u bilo kakav sukob, ne zato što se mi plašimo, ne naprotiv, nego zato što jednostavno shvatimo da možemo baš teško da povredimo nekoga, a za to obično ne postoji neka potreba preterana. Tako da, eto, to je neko moje viđenje. Naravno, svi ljudi su različiti, pa i različito i misle, ali svi koji ne žele da se takmiče, nego žele da nauče jednu ultimativnu veštinu, jednu vrhunsku veštinu, da postanu bolji ljudi, bolji borci, fleksibilniji, izdržljiviji i naravno, pre svega, strpljiviji, smireniji, su dobrodošli i jednostavno, idemo putem mira i usavršavanja. E sad, naravno, ninjutsu je ratnička veština i pravljena je za rat, ali ako moramo da upotrebimo, onda ćemo da upotrebimo, ako ne, onda uživamo u miru i u rastu. Eto. Eto, hvala Dragane na razgovoru, uživao sam u razgovoru s tobom u ninjutsu. Hvala.